Izvolite, kolega Šarović. Dame i gospodo narodni poslanici i gospodine ministre, vi ste juče potrošili puno vremena ubeđujući nas da je ovo nekakav razvojni budžet, neki kažu razvojni, neki kažu predizborni, možda i jedno i drugo, ali ono što je potpuno sigurno to je da je budžet loš. Loš je pre svega iz razloga što vi ni ovim budžetom ne ispravljate ogromnu nepravdu koju ste naneli penzionerima i ne vraćate ono što ste od njih protivustavno oteli. Ja sam juče, odnosno prekjuče je to već bilo, čuo od predsednika vlade Ane Brnabić, koja je u odgovoru na pitanja šefa poslaničke grupe Srpske radikalne stranke zašto se bavimo vraćanjem nekretnina koje su oduzete pre 70 ili 80 godina, a ne vraćaju se penzije koje ste oduzeli penzionerima tokom prethodnih godina, ona je rekla da je to pitanje imovine. Pa su valjda stanovi imovina, a penzije nisu imovina. I to je još jedno tumačenje poput onoga kako je zapravo stečeno pravo samo naziv penzioner, a da visina penzije nema nikakve veze sa bilo čime, što jednostavno nije tačno. Penzije su imovina i penzije su stečena imovina, to je nešto što je zarađeno i ne može se nikada prihvatiti vaš stav da penzioneri zavise od nečije dobre volje ili zavise od toga koliko novca ima u budžetu i onda sa tim moraju da se zadovolje. Dakle, kao što ulazite u hartije od vrednosti, tako su neki ljudi ili neko ulagao u nekretnine, neki su uplaćivali doprinose, radili po 40, pojedinci i više od 40 godina, imaju radnog staža da bi u starosti živeli pristojno. Ja sam vama prethodni put kada smo vodili diskusiju povodom rebalansa budžeta rekao da ste oteli penzionerima otprilike jednu čitavu penziju mesečnu svake godine. Međutim, ja moram da priznam da sam tu pogrešio i zapravo je stvar još mnogo gora, jer kada se uzmu konkretni podaci, onda se vidi da ste vi otimali mnogo, mnogo više još od toga. I evo, gospodine ministre, molio bih vas pažljivo da slušate, pa da ako možete demantujete bilo šta od konkretnih podataka koje ću izneti. Vi ste započeli sa tim umanjenjima protivustavnim zakonom koji ste doneli krajem 2014. godine i umanjenje je krenulo od 11. meseca 2014. Ja sam sada napravio proračun, odnosno dobio sam ga iz Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje, kako izgleda to umanjenje za penziju koja je iznosila 50.000 dinara. Dakle, ako je pre umanjenja penzija iznosila 50.000 dinara, nakon umanjenja je iznosila 44.200 dinara, što znači da je 5.800 dinara mesečno umanjivan. I to je bilo od 11. meseca 2014. godine, zaključno sa 11. mesecom 2015. godine, i ukupno je, dakle, po tom osnovu oduzeto svakom penzioneru, govorim za neku penziju od 50.000 dinara, oduzeto je 75.405 dinara protivzakonito i protivustavno. Dalje, od 12. meseca 2015. godine je povećano za 1,25% su povećane penzije, tako da je ta umanjena penzija iznosila 44.668 dinara, povećana je čitavih 468 dinara, iako je ono što ste umanjili iznosilo 5.800. U tom periodu, dakle od 12. meseca 2015. do 11. 2016. godine, ukupno ste obustavili i umanjili penzionerima 71.475 dinara. Od 12. meseca 2016. ponovo 1,5% povećanje, pa je umanjena penzija iznosila 45.338 dinara i vi ste tako od 12. meseca 2016. do 11. 2017.
manje isplatili 72.547 dinara i 8 para. 12. meseca 2017. godine usklađujete i dodajete 5%, tada umanjena penzija iznosi 47.605 dinara i 72 pare i to znači da je zaključno sa 30.9.2018. godine umanjeno 63.478 dinara i 60 para. Ovo kada se sabere po godinama, gospodine ministre, znači da je ukupno umanjenje za penziju koja je pre vašeg protivustavnog zakona iznosila 50.000 dinara, ukupno umanjenje je 282.888 dinara i 14 para. I to je, gospodine Mali, za 47 meseci primene protivustavnog zakona o, kako ste vi to nazvali, privremenom načinu isplate. Tu se ne radi o privremenom načinu isplate, jer ne može se načinom isplate nazvati kad nekome dugujete 100 dinara, pa mu umesto 100 dinara isplatite 90. Nego se to radi suštinski o otimanju onoga što su penzioneri stekli svojim radom tokom dužeg perioda. Vi ste prosečno za tih 47 meseci penzioneru koji je imao penziju pre vašeg zakona 50.000 dinara uzimali 6.018 dinara i 89 para. Kada se pretvori u evre, to je 51 evro i 44 eurocenta mesečno. Dakle, mesečno ste protivustavno toliko uzimali od penzionera koji ima 50.000 dinara penziju. To sam uzeo kao neku srednju vrednost. Onima koji su imali manje penzije ste oteli, naravno, u apsolutnom iznosu nešto manje. Ovima koji imaju veće penzije ste, podrazumeva se, oteli još više, ali vidite da su ovo ogromna sredstva. I ova sredstva se odnose samo na taj jedan osnov. Dakle, samo na umanjenje to koje je bilo direktno, a tu postoji još dva osnova po kojima ste opljačkali penzionere, a koja ovde nisam uračunao. Prvi osnov je zakonska zatezna kamata. Kada državi penzioneri duguju, bez obzira da li je struja, da li je voda, da li je porez, obračunava se zakonska zatezna kamata i to je ono što je pravilo. I drugi osnov, koji takođe ovde nije uračunata, po kome ste takođe pljačkali penzionere, je činjenica da je izostalo ono što je bila obaveza u skladu sa zakonom koji je do tada postojao, a to je da se dva puta godišnje usklađuju penzije u skladu sa rastom BDP-a i u skladu sa inflacijom koja je bila u tom periodu. Da ste to radili, vi biste onda još mnogo, mnogo više novca morali penzionerima da isplatite i potpuno je jasno da vi od ovoga duga ne možete pobeći. Time što ćete vi ćutati, praviti se toše i govoriti kako su penzioneri glasali navodno za vas na narednim izborima, pa tako odobrili naknadno to što ste uradili, ne znači ništa. Znate da je 99% penzionera to uradilo, 1% nije i vi ste u obavezi da sve što su oni u skladu sa zakonom morali dobiti kroz penzije, da sve to njima isplatite. Evo, ja bih molio samo gospodine Arsiću jednu pauzu da napravite, pošto ministar cenjeni telefonira, ja ne bih da mu smetam, a voleo bih zaista da čuje moju diskusiju i da me odgovori. Bavio sam se konkretnim podacima i tražio bih od ministra podataka, smatram da na to imam pravo, da on napravi obračun i da dostavi ovakav obračun svim narodnim poslanicima. Ali da za razliku od ovoga što sam ja uradio, uračuna i zakonsku zateznu kamatu za svaki mesec za onaj iznos koliko je manje isplaćivano penzija i da uračuna
i to koliko bi bile penzije da nije došlo do obustavljanja, evo završavam još ovu rečenicu, dakle, da niste izbegli da uvećavate penzije tako što ćete ih usklađivati sa rastom BDP-a i sa inflacijom. Reč ima ministar, gospodin Siniša Mali. Hvala puno. Uvaženi poslanici, tamo sam dobio šlagvort da se ponovo vratim na Dragana Đilasa i da vas podsetim kako su stajale javne finansije Republike Srbije od 2008. pa do 2012. godine. Ja sam o tome juče pričao. Dakle, ne samo da je javni dug porastao sa 8,7 na 17,7 milijardi evra do kraja 2012. godine, nego nam je Dragan Đilas i bivša vlast ostavila i deficit za 2008., 2009., 2010., 2011. i 2012. Dakle, manjak u budžetu, rupu u budžetu, ne praznu kasu, nego u minusu. I kada saberete taj minus iznosi 748,9 milijardi dinara. Po tadašnjim cenama to je 7,6 milijardi evra, po tadašnjim kursu. 7,6 milijardi evra. A za to vreme Dragan Đilas je u svojim firmama prihodovao 619 miliona evra, dobit sebi isplatio 105 miliona evra. Tu je odgovor, uvaženi poslaniče, na vaše pitanje gde su penzije. Tu su penzije otišle na neodgovornu ekonomsku politiku koju je prethodna vlast provodila, na ogromno povećanje javnog duga, ogroman deficit, negativne stope rasta, a s druge strane enormno bogaćenje Dragana Đilasa i njegovih saradnika. Mi smo 2014. godine pokrenuli teške, odgovorne reforme fiskalne konsolidacije. Veliki, možda najveći deo tih reformi podneli su naši najstariji sugrađani. Još jedanput veliko hvala za to, oni su razumeli u kom se stanju nalazi država, kakvu su nam državu ostavili i uz njihovu podršku mi smo danas došli do toga da nakon samo 4 ili 5 godina imamo u potpunosti stabilne javne finansije i govorimo i o povećanju plata, govorimo i o povećanju penzija od 1. januara, povećanje penzija po švajcarskoj formuli potpuno u redu, od 5,4%, stabilne finansije, penzije na vreme, stabilan rast se predviđa, iz godine u godinu će one da rastu, kao na kraju krajeva i plate, i zajedno sa njima, kroz ovaj budžet, pravimo bolju Srbiju, Srbiju koja će za našu decu biti bolje i lepše mesto za život. To vam je odgovor, uvaženi poslaniče. Setite se, dakle, još jedan put, 2013. godine, svih tih dugova, obaveza i, kažem, 7,6 milijardi evra manjka koje smo morali da vratimo, a koje nam je Dragan Đilas i njegovi saradnici, koji su nam Dragan Đilas i njegovi saradnici ostavili, ali uz veliku zahvalnost našim penzionerima, mi smo isplatili i jednokratnu pomoć ove godine iz suficita, iz novca koji smo uštedeli. Dakle, ozbiljna ekonomska politika koja predstavlja stabilnu osnovu za dalji rast, razvoj naše ekonomije, naravno i bolji životni standard, pogotovo naše dece za koju se svi borimo. Hvala puno. Zahvaljujem. Pravo na repliku narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine ministre, verujte da ni penzionere, niti mene ne zanima Dragan Đilas. I ako vi mislite da ćete to što ste u zadnjih 5 godina, od 2014. do 2019. oteli ogroman novac penzionerima, pravdati vlašću Dragana Đilasa do 2012. godine, grdno se varate. To što vi kažete hvala penzionerima, što su podneli najveći teret reformi, vi to okačite mačku o rep. Evo, ja vam kažem u ime mojih roditelja koji su penzioneri, njih vaše hvala ne zanima. Vratite im novac koji su pošteno zaradili i ostvarili svoje penzije. I verujem da je to mišljenje koje deli 99% penzionera u Srbiji. Šta oni imaju od vaše demagogije
i od vašeg hvala. Dakle, dajte da vidimo, gospodine ministre, koliko ste novca uštedeli svake godine na račun toga što ste penzionerima isplaćivali manje. Ja onaj podatak koji sam čuo, mislim da ste to vi rekli, da je to negde oko 210 miliona evra godišnje. Ne znam da li sam u pravu, ne tvrdim, ovo ne tvrdim. Sve prethodne podatke koje sam pročitao tvrdim da su tačni u jednu jedinu paru. Dakle, vi na to nemate pravo. Ko je to vas ovlastio da vi odredite da će penzioneri snositi trošak reforme? Što niste vi u vladi snosili taj trošak? Što niste tu kresali? Nego za nešto ima, za nešto nema. Zašto niste koje kakve nevladine organizacije koje ništa dobro za Srbiju nikada niste uradili, zašto njih prvo niste skinuli sa budžeta Srbije? Pa štedeli na taj način. A ne, vi za njih morate da date. Morate za razne druge bespotrebne troškove. Prema tome, manite se demagogije, gospodine ministre. Ja sam od vas tražio konkretne podatke i tražio da vratite novac koji ste oteli penzionerima. Ko je pomenuo hvala? Šta znači njima vaše hvala? Malo pre sam pročitao, penzioner koji imao 50.000 dinara penziju, oteli ste mu 282.880 dinara i 14 para. To je konkretan podatak. Izađite sa drugima ako ovaj nije tačan, ja tvrdim da je tačan. Privodite A vi kraju. Kažete hvala. A kako hvala, vratite pare. I ovo je bezakonske, evo završavam, bezakonske zatezne kamate i bez usklađivanja na koje ste obavezni u skladu sa Ustavom Republike Srbije. Pravo na repliku narodni poslanik Vladimir Orlić. Pa kad god neko kaže da traži da se nešto vezano za penzije vrati na nivo pre uvođenja mera konsolidacije iz 2014. godine, da ljudi razumeju šta je taj rekao. Taj traži da im se penzije smanje. Dakle, ovaj što je rekao da traži da se nešto vrati na nivo penzije iz 2014. Dame i gospodo, građani Srbije, vi koji penziju primate, taj traži da vam se penzije smanje. A koliko? A koliko traži da vam se penzije smanje? U proseku, sa svim povećanjima koje smo napravili, sve penzije, ali sve penzije, za sve kategorije penzionera, danas, odnosno, po stupanju na snagu mera koje ćemo da izglasamo, a odnose se na naredno povećanje od januara meseca od planiranih 5,4%, gospodine ministre, sve penzije u Srbiji biće veće između 13,7 i 19,5% u odnosu na to stanje iz 2014. I kad neko kaže, hoćemo da se vrati na ono stanje, on hoće da vam smanji penziju za između 13,7 i 19,4%. Na nivou penzije od 50.000, ako neko ugrubo 19% ima više nego tada, on na godišnjem nivou koliko dobije? 2 do 2,5 penzije. Više nego tada. Pa taj od 50.000 koliko dobije na nivou od godinu dana? Preko 100.000 više nego tada. E, ovi što predlažu ovako mudro i pametno da se vrati, oni bi da vam izbiju iz džepa 100.000 i nešto dinara na nivou od godinu dana. I kad kažu demagogija i kad pričaju o vraćanju, nema nikakvih problema da se mi bavimo tim kategorijama malo dublje. Na nivou njihovih ličnih saradnika, i tu je pravo gospodin ministar što pominje Dragana Đilasa. Gde držite na vlasti Dragana Đilasa? Jer na Starom gradu. Jer demagogija da ste tamo napravili zajedno sa njim 2 miliona duga preko grbače tih građana. Ajde to da se vrati. Ajde tu demagogiju da vidimo 2 miliona evra da se vrati građanima koji žive tamo. Koliko ste miliona uzeli iz džepa tih građana na lažne projekte pomoći u kući? Ajde to da vratimo, tu demagogiju da rešimo, pa ćemo da pričamo dalje. Koliko ste desetina miliona dinara uzeli iz džepa tih građana, zajedno sa Đilasom ruku pod ruku, na Starom gradu, plaćajući njegove pljačkaše i huligane da mu budu prilično obezbeđenje ovom Bastaću i onom Miljušu, dok pale knjige. Ajde i to da se lepo vrati, i tu demagogiju da rešimo, pa ćemo da se bavimo svim drugim. Konačno, da li postoji računica? Kakva bi bila penzija da mi nismo zemlju lečili, da mi nismo ekonomiju spašavali, da smo ostavili da sve propadne onako lepo kako ste umeli da zamestite na Starom gradu, a što je na nivou i Beograda, ali i cele Srbije radio bivši režim. Zna se, sve bi penzije bile nula, jedna velika nula. Ako neko smatra u ovoj zemlji da je to bolje od 13 do 19% većih penzija, od ponovo značajno, bar 10% većih plata u zemlji, ako neko smatra da su 500.000 izgubljenih radnih mesta i penzije nula,
bolje od toga da se prave autoputevi, fabrike, kliničko-bolnički centri, pa ja mislim da je taj na najbolji mogući način, onako ličnim primjerom objasnio šta je prava demagogija i šta je politička perspektiva. Jednako dobra i sjajna ko što je tog Đilasa i tog Bastaća, a pitajte im koliko im je lepo danas ispod cenzusa. Pravo na repliku, narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine ministre, nema bolje potvrde od toga da sam ja u pravu i da su svi podaci koje sam saopštio tačni od toga što vi izbegavate da odgovorite, izbegavate da se javite, već umesto vas odgovara osoba koja ovome očigledno ne zna ništa i pokušava da objasni kako je manje zapravo više. Molim vas, vodite računa kako se izražavate. E, hvala vam, gospodine. Uvažavajte svoje kolege. Veoma ću paziti na svoje izražavanje i zato ću sad govoriti još jedan puta samo o konkretnim podacima. Dakle, gospodine Arsiću i gospodine Mali, umanjenjem penzija od 2014. godine u 11. mesecu, penzija koja je bila 50.000 dinara umanjena je na 44.200. Da li je to istina? I vi sad objašnjavate i tvrdite da su time zapravo penzioneri privilegovani i da je tako što ste im smanjili penzije, njihova penzija zapravo povećana. E, odgovorite vi sad, gospodine Siniša Mali, da li su, kako vi tvrdite, penzioneri snosili najveći teret reformi? Ako su snosili teret, znači isplatili ste i manje. Ili su penzioneri, kako tvrde ovi koji podržavaju vašu vladu, zapravo privilegovani pa imaju od 13 do 19% veće penzije? Kako je to dalje izgledalo po godinama? 2014. dakle, oduzeli ste im na penziju od 50.000, oduzeli ste 75.405 dinara i 46 para. 2016. godine 71.475 dinara. 2017. 72.547 dinara i 8 para. 2018. godine zaključno sa 39. 63.478 dinara zarez 60 para. Ukupno od 1.11.2014. do 30.9.2018. na penziji od 50.000 dinara manje ste isplatili 282.888 dinara i 14 para. To je za 47 meseci. Prosečno ste manje isplaćivali 6.018 dinara i onda date penzionerima 5.000 jednokratnu pomoć i očekujete aplauz. Očekujete hvalospeve od penzionera. Mnogo ste im dali. Ma vratite vi njima ove 3.000 evra skoro koje ste oteli i ponavljam, ovo je bez zakonske zatezne kamate i bez usaglašavanja, odnosno povećanja penzije dva puta godišnje u skladu sa rastom BDP-a i u skladu sa inflacijom. Dakle, iznos je mnogo veći, ovo je samo po jednom osnovu. Recite, gospodine ministre, da nisam u pravu. Iznesite drugi proračun. Evo, ja vas izazivam, dajte na papiru za penziju 20... Zahvaljujem, kolega Šarović. Reč ima ministar, gospodin Siniša Mali, izvolite. Hvala puno, uvaženi poslanici. Ne meri se po visini glasa i dreke i vike ko je u pravu, a ko nije. Ono što je meni važno i ponovit ću, postavit ću vama pitanje pa mi vi odgovorite. A kako biste vi drugačije? Vi kao da zaboravljate situaciju u kojoj je Srbija bila 2012. 2013. godine. Pa nemoguće je da zaboravljate i profite Dragana Đilasa i ogromne dugove i ogromne obaveze i ogromne minuse koji su nam ostavili. Kako to možete da zaboravite? To nisu bile jednostavne odluke, to nisu bile lake odluke. To su bile prevashodno odgovorne odluke koje su bile usmerene i jesu usmerene ka boljoj budućnosti naše zemlje. I nije predsedniku Vučiću niti bilo kome ovde od nas bilo ni lako ni jednostavno, ali je hrabro bilo, odgovorno bilo. Očekivalo se od nas takve mere da donesemo. Nismo nikome ništa oduzeli kad ništa nije ni bilo. Šta da platite? Iz čega da platite? Kad nema, opljačkano, ruinirano, minus.
Znam ja da on sve to zna, ali mu treba vreme za ove replike pa da malo se promoviš. Ono što je meni važno za naše najstarije sugrađane, dakle, sa povećanjem penzija od 5,4% od 1. januara, svi penzioneri, svi u Republici Srbiji, od 2014. pa do danas, imaće povećanje penzije u rasponu od 13,7% do 19,4%. 13,7% do 19,4% će biti veće penzije nego što su bile 2014. godine. I to iz realnih izvora, iz onoga što smo zaradili, redovne, po planu koji smo definisali, i rašće te penzije iz godine u godinu, iz meseca u mesec, jer nam ekonomija, jer nam država sve bolje stoji. E, to je odgovorna politika. Nije to ni populizam, pa kao sad vratite nešto, a dajte vi odgovor, a odakle da vratimo? Ili dajte odgovor na pitanje, a odakle da se plati to 2013-14. godine? Nismo hteli još veće dugove, nismo hteli tu spiralu porasta javnog duga da nastavljamo, hteli smo odgovorno da se ponašamo, da našoj deci ostavimo bolju i sigurniju budućnost, stabilne javne finansije, finansije kao u apoteci. I najstariji sugrađani naši su to razumeli, jer oni razumeju šta je država. Razumeju zbog svojih unuka i zbog svoje dece. I još jedno veliko hvala njima na razumevanju i na podršci koji su dali nama za reforme koje smo sproveli. Te reforme su iza nas danas. Govorimo o boljem sutra, o boljoj budućnosti, o povećanju i plata i penzija, minimalne cene rada, podizanju standarda, izgradnje novih autoputeva, bolnica, škola, vrtića. E, za to smo se svi zajedno sa njima borili. I na kraju, narod, građani Srbije će dati sud o radu svakog od nas. Hvala puno. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Imam, dame i gospodo narodni poslanici, sada izvesnu obavezu i pred vama i pred građanima Srbije, da, pošto sam optužen da ne znam ništa o situaciji na opštini Stari Grad, da dokažem da to nije tako. Ja sam situaciju na toj opštini jako dobro pratio, a znate, to su izrekli ovi što se zalažu da se sada smanjuju penzije ljudima značajno, da se vrate tamo na situaciju od pre 5 godina, verovatno uz neku kalkulaciju da će opet da se ponovi rizik da sve te penzije budu nula. Ovi što sad drže Đilasove, Bastaće i Miljuše na Starom Gradu, oni su rekli da ne znam kako izgleda situacija tamo zaista. A evo šta znam. Znam da je dojučerašnji funkcioner te gradske opštine, inače kum predsednika opštine Marka Bastaća, čovek prezimenom Lešnjak, javno govorio o tome kako funkcionišu ti što otimaju, pošto su neko otimanje pominjali, na opštini Stari Grad. Lično taj Bastać, koga ovi što bi da smanjuju penzije tamo drže na vlasti, kaže, reketira privrednike, lično on uzima novac od nelegalne gradnje. A ovaj Lešnjak, njegov dojučerašnji najbliži saradnik, a kum, da li dalje ili nije, ne znam, on o tome svedoči. I znate šta kaže, kako to funkcioniše? Kaže, Bastać i ovi što ga drže na vlasti tamo uzimaju bele koverte od ovih što nelegalno grade. A jednom se dogodi da taj Lešnjak, koji tvrdi da je lično bio zadužen da uzima te koverte i da ih nosi na ruke Bastaću i ostatku gradske opštinske vlasti, nije doneo jednu kovertu. I onda mu je Bastać stavio kesu na glavu, prethodno ga vezavši za stolicu, mučio ga je celu noć, valjda 9 sati je to trajalo, tukao ga tamo nekom vijačom, dakle, zverski si življavao nad njim i tražio gde su pare, odnosno gde je njegov deo. E, kad pričamo o otimanju i kad pričamo o opštini Stari Grad, ja mislim da je ovo jedan primer koji je dovoljno snažan, dovoljno jak, da može lako da ga zapamti svako u ovoj zemlji i da se uopšte ne mučite nekakvim dilemama da li neko zna ili ne zna kakva je situacija tamo. Ko ovo jednom čuje, budite uvereni vi što hoćete da penzije smanjujete narodu, taj će to da zapamti vo vijek i vijekov. I ako nešto držite na vlasti, na Starom Gradu, vi držite to na vlasti. Dakle, one koji knjige pale, onog Miljuša, on vam je i dalje tamo član veće, jel tako? Onog Đilasovog Bastaća koji stavlja ljudima kese na glavu i muči ih, one koji su urnisali
Milan Gale Muškatirović centar za 2 miliona evra, ko zna koliko desetina miliona iz opštinskog budžeta potrošili na svoje ljude, ali kažu i neke odbornike koje plaćaju na taj način. Dakle, to je pljačka i to je otimanje, ako o tim kategorijama pričamo. Vi ste, gospodine ministre, oko jedne stvari u potpunosti u pravu. Narod sve dobro ceni, sve dobro meri i narod zna da mu zaista jeste bolje kada, rekli ste, 13,7 do 19,4% veće penzije ima. I svakako bolje kada mu značajno rastu plate i svakako bolje kada u stotinama hiljada ima novih radnih mesta. Kriminalci i oni koji ih drže na vlast, tome da pariraju ne mogu. Kad se suoče sa istinom, sa svedočenjima svojih najbližih saradnika, svojih kumova, kad se suoče sa svojim kesama i reketima, njihov jedini odgovor je nećemo na poligraf nikada i nikome, i to je možda dobar pokazatelj koliko su sigurni u onim stvarima koje rade, koliko je istina na njihovoj strani. Iako za to, pošto je neko pominjao aplauz, očekuju aplauz, ja verujem da će dobiti i aplauz i ovacije na izborima za neki mesec od danas, neće morati dugo da čekaju na to. Pravo na repliku narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine ministre, pre svega mislim da nije u redu da se na taj način obraćate narodnim poslanicima. Ja vas nisam uvredio ničim. Vi znate da sam to mogao da uradim da sam želeo, ali sam smatrao da ova rasprava treba da krene od argumenata i da tih argumenata treba da se držimo. Ja sam izneo dva puta konkretne podatke. Pročitao iznose ne u dinar, nego u paru koliko ste manje isplatili penzionerima. I to je suština. Vi na to odgovarate kako i pitate mene kako je moglo drugačije. Moglo je na mnogo načina, gospodine ministre. Vi nemate pravo da otimate penzionerima. To je suština. Da li smo vas ikada napali zbog toga što ste smanjili plate u javnom sektoru? To je nešto što je nepopularno, ali nije protivustavno, nije protivzakonito. I svako kome ste umanjili platu je mogao da kaže želim ili ne želim za tu platu u buduće da radi. Ali penzija koju je neko stekao, ostvario u određenom iznosu, u zavisnosti od toga koliko je godina radio, koliko je godina odvajao za taj penzijski staž, vi u to ne smete da dirate. Ne možete nekome zavlačiti ruku u džep. Zamislite da odredite da ko ima veliku ušteđevinu, odnosno da razrežete svakome 10% ušteđevinu. Pa u čemu je razlika? I penzije su nešto za što garantuje država. Državu ili imate, ili je nemate. I opet ste izbjegli, gospodine Siniša Mali, možda zbog tog telefona kojim se neprestano bavite, da odgovorite koliko je tačno miliona evra uštedela država time što ste isplaćivali manje penzije. Da li je tačno, to je podatak koji ste pominjali, da je to otprilike 210 miliona evra godišnje. I da vidimo koji je iznos po godinama, da vidimo koji je iznos ukupno za sve 4 godine. Da vidimo da li vi imate bilo kakvu analizu, a ja tvrdim da je nemate. Niste imali ni pre nego što ste smanjili penzije. Vi nikakvu analizu niste radili. Da vidimo kako se to odrazilo na privredu Srbije. Veoma dobro znate da penzioneri nisu u mogućnosti da uštede... Privodite kraju, kolega Šarović. Evo, gospodine Arsiću, Vladimir Orlić je govorio 3 minute i 40 sekundi, a mene već nakon 2 minute i 40 sekundi prekida. A u istoj sekundi ste opomenuti. E, dobro, dakle, imam još minut, hvala vam. Nemate. Dakle, ja vas molim, gospodine ministre, da umesto te prazne političke priče, demagogije i parola, da izađete sa konkretnim podatkom. Koliko ste umanjili onima koji su imali penzije 20.000 dinara, koliko onima koji su imali 30, pa tako redom. To je podatak ako smete da ga iznesete. Reč ima narodni poslanik Maja Gojković. Izvolite. Ja sam tražila povredu poslovnika. Reč ću, pretpostavljam, u toku današnjeg dana dobiti nakon pokušaja da nas ubedi u nešto što niko ne može pri zdravom razumu da razume prethodni poslanik, jela, pa da onda i mi koji imamo nešto, kažemo, u budžetu, kažemo. Ja bih vas molila da se strogo pridržavate člana 104. U jednom trenutku
replike moraju da se od strane predsedavajućeg privedu kraju. Ovo je potpuno postalo besmisleno, jer mi slušamo jednu te istu observaciju o budžetu za ne znam koju godinu, očigledno ne za 2020. godinu od prethodnog poslanika, a drugo, ja ne razumem zašto ne primenjujete pravilo da replike traju 2 minute. Kako može bilo koji poslanik da govori zahvaljujući vašem vođenju sednice 3 minuta 70 sekundi, ovaj govori 2 minute 40 sekundi, onda mi nemamo pravila nikako. Molim vas da počnete da primenjujete poslovnik, da prozivate govornike po listi, da ko šta ima kaže u smislu odredbi člana 104 ili se uvredljivo izrazi, ili ga neko ne razume. Ako ga neko ne razume, pa ne možemo 3 dana sada da nas ubeđuje da bi mi trebali da ga razumemo. To će građani Srbije na narednim izborima da urade. Ili shvataju šta poslanik iz redova Srpske radikalne stranke govori, ili ga niko ne razume, ili ga razume u nekom malom procentu koji će dobiti na izborima. Ne možemo mi ovde da se bavimo analizom kako bi njihova politička partija uradila da, ako bi jednoga dana građani Srbije odlučili da glasaju isključivo za njih, pa imali većinu u ovom parlamentu. Molim vas, član 104, da glasamo o povredi poslanika nakon vašeg objašnjenja. Poštovana gospođo Gojković, u svrhu demokratske rasprave tolerisao sam malo više narodne poslanike kada su iznosili svoje replike, a vodiću računa da u sledećim replikama se privede to onom vremenu koje je predviđeno poslovniku. Po poslaniku, narodni poslanik Nemanja Šarović, izvolite. Ja sam razumeo, koleginice Gojković, da ste vi tražili da se Narodna skupština već izjasni po... Da, vaše objašnjenje nije zadovoljavajuće, jer niste mi odgovorili na pitanje kako moguće Nemanja Šarović govori svaki put preko 3 minute. Pravilo je 2 minute, zar ne? Pa pokušao sam... Pa nemoj, vi niste tu, ja se izvinjavam što moram da uđem u polemiku sa vama, nije mi to namera, ja znam koliko je teško voditi sednice. A pogotovo ako imate fleksibilan odnos u odnosu na pravila poslovnika. Ali kad saberemo, ja ću danas da saberemo u popodnevnom delu, ću vam reći koliko puta ste vi po 3 minute govorili. Znači, tako pravilo nemamo. Niste mi odgovorili na to, kako je to moguće da vi nekom dajete po 3 minute da govori na repliku o 2 minute. Onda dajte svakom od nas pa da vidimo dok li ćemo doći. Iz tog razloga ćemo glasati za povredu poslovnika. Ne zato što nisam zadovoljna jednim delom vašeg izlaganja objašnjenja. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Nemanja Šarović, izvolite. Gospodine Arsić, ovo je nezabeleženo da na ovakav način vi komunicirate sa poslanikom u klupi. Ja sam se javio da ukažem na povredu člana 107 koji govori o tome da svaki govornik treba da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Ja nikoga nisam uvredio time i ponavljam to što sam izneo, konkretne podatke koliko je oteto svakom penzioneru koji je imao penziju 50.000 dinara. I pozvao sam ministra da iznese podatke i za one koji su imali 20, 30, 40, 60, 100 hiljada dinara, da se vidi i za njih. Vi ste prećutali kada je prethodni govornik rekao da jednu diskusiju nije mogao razumeti niko ko je pri zdravom razumu. Zamislite vi da diskusiju narodnog poslanika nije mogao razumeti niko ko je pri zdravom razumu. Da li je to uvredljivo? Da li je to uvredljivo? I ako ćemo da poštujemo neka pravila, ajde da ona važe za sve. Nemojte da bude jedno za predstavnike vladajuće koalicije, a da bude potpuno drugo za one u opoziciji. Ja sam ovde sve vreme pričao o budžetu, pričao o finansijama. Postavljam pitanje ministru zašto u ovom budžetu nisu predviđena sredstva da se obeštete penzioneri za ono što im je oteto prethodne 4 godine. I to je najvažnije pitanje ovoga budžeta i svakog narednog
dok im taj novac i ta sredstva ne budu vraćeni. Ja nisam pričao ovde o ljudima koji ne sede u Skupštini, o stvarima koje nikakve veze sa ovom diskusijom nemaju. Držim se sve vreme budžeta i onoga što je za građane Republike Srbije, koje predstavljam, po mom mišljenju, najvažnije u ovome trenutku. I za tu politiku koju sprovodimo. Šarović. Evo završam, pa dozvolite bar dva minuta, toliko imam pravo, nemojte me pre isteka dva minuta prekidati. Prošlo dva minuta. Pa sada jeste kad ste me prekinuli i uzeli tih... Kolega Šarović, već su me upozoravali poslanici da vam produžavam vreme koje je predviđeno za replike, sada ne želim to isto da radim za povredu poslovnika.